Pozdrav ljudi, moji magic makeri. Nadam se da ste mi super, da pravite neke lepe magije u vašim životima i svuda oko vas ih širite, time što učite nešto šta god o ovom svetu, ujedno i o samima sebi i širite vaše znanja, veštine, sposobnosti, interesovanje i tako dalje. Nastavljamo konačno video o dobrom i, kako da kažem, pravilnom možda organizovanju vremena, odnosno upravljanju sobstvenim vremenom, pravilnije reći organizovanju aktivnosti tokom vremena, tokom dana, nedelje, opa, meseca i slično. Malo me nije bilo, ali to tako je, to splet okolnosti, a 1000 ideja i 1000 vaših pitanja i ne znam čega, tako da ajde da probamo jedno po jedno. Danas će biti dan kada ću uploadovati jedno 10 videa, verovatno. O dobroj organizaciji vremena, koliko god to nije pravilno reći, nego dobroj organizaciji aktivnosti tokom vremena, smo počeli da pričamo, započeli jedan ciklus, malo sam pričala onako uopšteno iz mog nekog ugla, tog tako specifičnog, ne ono onako nabrajanje kao što najčešće viđate u raznim tekstovima i nekim možda drugim videima, nego neke druge stvari na koje vam možda neko nije skrenuo pažnju ili vam niko ne skreće pažnju i sve to opet iz ličnog iskustva, jer tako je i najbolje, jel tako? Naravno da nećete svi vi se u ovome prepoznati i neće vam svima leći sve ono što ja kažem i predložim i tako dalje, ali zato se neću ni fokusirati na te konkretne stvari koje možete naći svuda i pročitati, nego kako da primenite te stvari, kako da te stvari učinite vrednima za vas, da one rade za vas i da zaista postignete neki rezultat. No, ovo je prva jutarnja kafa, moram da je pijem, usput da pričam, izvinjavam se. Dakle, pričala sam uopšteno o organizaciji, organizovanju, šta tu možda treba da znate, šta da se preispitate, o čemu da razmišljate itd. I onda smo krenuli konkretno sa zlatnim pravilima organizovanja. Ovaj sada video posvećujemo ključevima organizovanja, odnosno ključnim stvarima pri organizaciji čega god, da li sobstvenog vremena, odnosno nekog plana aktivnosti, da li organizovanja modne revije, nebitno sasvim. Kod organizovanja bilo čega, prosto nečega što treba da ima neku organizaciju, neki red i sistem, postoje neke stvari koje su ključne, koje trebate znati, pridržavati ih se, proći kroz njih i tako dalje. Naravno, opet i te ključne stvari su u ovom ličnom nahođenju izabrane što se tiče potreba ovog videa i to su one ključne stvari koje sam ja prepoznala kao ključne bez kojih nikako nisam mogla da dobijem bilo kakav rezultat u cijeloj toj priči, pa makar nešto ja ko zna šta sve videla, pročitala, čula i upotrebila, a ono neće pa neće, ne radi. E sad, kako da radi? Pre nego što krenemo na ključne stvari koje su od, znači, suštinskog značaja da uopšte dobro organizujete svoje vreme i svoj dan, moramo kratko da se vratimo na ta zlatna pravila koje niste pogledali video obavezno. I jedno od njih je upoznajte svoje vreme. Ja vas molim da to uradite, to je toliko dragoceno, to je toliko važno u svemu, to vam je osnova koja nađe se, ja sam pronalazila na internetu kad sam malo gledala o tome, opet radi toga da vidim šta da snimam u videu, da se ne ponavljam, ali to sam zaista i sama primetila i umela. Ja sam u srednjoj školi znala da meni od mog stana do moje učionice koja je bila na drugom spratu skroz poslednjoj gimnaziji treba tačno 7 minuta da dođem do tamo. To mi nije ništa jako bilo bitno i značajno u životu, ali nekako prosto znala sam tačno kada krenem, znala sam tačno koliko mi treba i naravno da sam jako često i kasnila, iako sam tačno znala i da sam blizu živela, ali eto tako znala sam, iz nekog razloga to sam znala i znate kako, kad ste srednjoškolac, svaki minut vam znači proveden na bilo kom drugom mestu, a ne na putu do škole, tako da možda mi je zapravo i značilo tih tačno 7 minuta.
i ko zna šta su u nekim okolnim minutima koje sam poklonila samoj sebi za neke druge stvari zapravo i desilo, nisam obraćala pažnju, ali je interesantno znati. I mislim da ću jedan ceo video snimiti baš na tu temu, da konkretno vas i uputim na to šta to tačno znači upoznajte svoje vreme, odnosno šta sve možete da izanalizirate i proanalizirate. Tako da o tome detaljnije drugi put da sada ne dužimo, ali to vam je bitno i ključno, tome se posvetite. I u zlatnim pravilima ono poslednje, džabe sve ako ne. I onda zapravo tu dolazi ako ne primenjujete ove ključeve, ove ključne stvari dobre organizacije. A one su, opet kažem, eto, po mom nekom mišljenju, ono što sam izvadila i sortirala, pet komada sam odabrala, to su primena, ili testiranje, kako god, zatim navika i rutina pod 2, pod 3 da li vam odgovara neka metoda i tehnika uopšte, pod 4 izbjegavanje zamki i uopšte svesnost o tome gde zamke postoje, da se ne ulovite u njih, i 5 su prioriteti. Prioriteti i generalno ta primjena, znači 1. i 5, zlata vredno, ali i sve između je bitno. Samo nekako sam nekim hronološkim redom to poređala, vidjet ćete i kako i zašto. Sad uzmem goriva malo. Dakle, šta znači primjena? Sad to podrkao pa prime, pa normalno, mislim, ako pročitam nešto, ne, kao sad, evo, ovakav planer ili radite ovo, radite ono, kao da ću primenjivati. Da li ćete, zaista. Recimo, koliko vas je ušlo sad u ovu priču organizacije vremena, čulo zlatna pravila, između ostalog upoznaj svoje vreme, što uvek ističem kako bitno, ko da, kad to, pa to je strava, da, ja tačno treba da znam koliko mi dugo treba za ovo i ovo, i da li ste stvarno seli i štopovali sebi vreme, napravili sebi makar na jednom listu papira jednu tabelu sa nekim najosnovnijim aktivnostima koje radite u toku dana i na koje vam odlazi vreme konstantno i stalno. Ja znam da mali broj vas je za sad to uradio, velik broj vas kaže uradit ću, ali ja ću to uraditi i nadam se da i hoćete, odnosno da ćete shvatiti koliko je važna primjena. Primjena bilo čega što pročitate. Džabe čitate silne knjige organizacije i vremena, time managementu, ne znam kakvih sve uspešnih ljudi i ne znam koga sve da slušate, ako to ne primenjujete. Ja kad kažem primenjujete, mislim na onu praktično svakodnevnu primjenu. Ili ja nekad kažem i testiranje, u smislu da razne stvari ćete čuti, razne metode, razne tehnike, razne trikove, ne možete ih sve strpati. Primenom 100 tehnika dobrog organizovanja pogubit ćete se u organizaciji organizovanja dana, je bukvalno. Tako da treba da ciljano odabirete one koje vam se učine, bar na prvi pogled, da vam jako leže, da odgovaraju vašoj situaciji i vašoj već postojećoj nekoj dnevnoj rutini, da ne odskačete mnogo iz već postojeće kolose, jer ćete samo još u veći haos upasti, je li tako? I onda kad ih odabirate, onda ih stvarno primenjujte. Morate dati šansu tim metodama i svemu što ste naučili i čuli i videli, da im date šansu da neko vreme to traje, odnosno testirate, odnosno primenjujete i zaista primenjujete, da biste videli da li to vama leži ili ne. To je ona treća ključna stvar koju sam nabrala kao treća, to može biti i druga, ali je ključna stvar da budete iskreni ka sebi. Ne sad, Pera Petrović je najuspešniji čovjek kojem se vi divite, a on je rekao najbolja metoda za organizovanje vremena ta i ta i vi se zalepite ko slepac za tu metodu i samo nju koristite i uporno radite isto što i Pera radi, ali vi niste Pera i ne leži vam ta metoda, nećete to da priznate ni sebi, ni svetu, ni nikome i samo se još dublje zapetljavate, kidate sebi živce i možda i postižete neke rezultate, ali opet po kojoj cijeni, po kojoj cijeni. Morate proveriti šta vam odgovara vama kao ličnosti i vašem nekom postojećem životu. Znači, to je ta jedna isto od ključnih stvari. Znači, osim same primjene, tokom primjene i tokom testiranja svega što čujete i znate o organizaciji vremena, gledate i posmatrate, ono, morate biti podvojena ličnost, morate uploviti u to, raditi to i plus onako iz prikrajka sebe posmatrati i svoje te neke
nove stvari koje uvodite u rutinu, da vidite koliko vam odgovaraju, koliko vam pašu, koliko su vam rezultati poboljšani i tako dalje. Morate monitoringovati, odnosno pratiti sami sebe, svoje rezultate, svoje reakcije, osjećanja, kako god hoćete, da vidite i da proverite, da potvrdite šta je to što vama tu leži. Uvek ponavljam, možda ste vi stvarno jedan tip totalni kreativni haos i naravno da možete da se organizujete, ali verovatno na neki jako specifičan i vama svojstven način. Znači, da zaista napravite jednu kreativno haosnu organizaciju, možda koja nigde još ne postoji, vi je izmislite možda, ali doći ćete do nje tako što ćete krenuti da primenjujete ono što čujete i pročitate, da se interesujete za to, da zaista, kažem, primenjujete, ali istovremeno posmatrate sami sebe i kako to sve funkcioniše, da vidite šta vama paše tu, šta vam, znači, ja sam planerima opsednuta, recimo meni su jako oni lepi, meni su oni samo lepi zapravo, oni su meni lepi, interesantni. A ja ih koristim, ali ne iz razloga da bih se bolje organizovala, nego zato što su mi lepi, interesantni, ja volim rokovnike, volim planere, volim da crtam, da podlačim. To je meni razono, da meni zapravo planer ne služi za organizaciju dana i mojih aktivnosti, za to primenjujem nešto drugo. A planer je meni zabava. Ja sam to jako dobro shvatila i jasno razlučila te dve stvari. I znam da planer nije za mene što se tiče organizacije, jer se ulovim u neke zamke koje ću kasnije vama predočiti. To nije za mene što se tiče organizacije. Primenjujem ga, ali ne sa ciljem da bolje organizujem dan. Tu radim neke druge stvari. To znači primjena, da li vam odgovara navika i rutina. To je ono što uvek sam milion stvari radila odjednom i uživala u tome, ali naravno onda nekada uzmem previše na sebe i raspem se i govorim, ja radim hiljadu stvari odjednom, ja više ne znam, meni ono, mozak me boli od razmišljanja šta sve treba da uradim, šta nisam uradila, onda meni tako svi kažu, kao, Bože, uzmi rokovnik pa piši. Pa što mislite da ne pišem? Imam 50 rokovnika, ispisanih papira, stikera, nalepnica na sve strane, džaba. Ako sam ja izašla iz kuće i krenula da radim nešto, imam i spisak u torbi šta sve treba da uradim, ali treba se setiti, izvaditi taj spisak i pogledati u njega, ili izvaditi taj rokovnik i pogledati u njega i tako dalje, i tako dalje. Uvijek se ošalila da mi trebaju neke mali vilenjaci da mi iskaču tako ispred oči u alarmi, da mi svetle i zvone crveno, uradi ovo, uradi ono, podsjetnik. Znači, morate ući u rutinu. Ako previše stvari radite odjednom, onda zaista mora da vam samo gledanje u planer, gledanje u rokovnik, navijanje alarma za nešto postane rutina. Jer to što vi sednete ujutru pa napravite savršen plan rada za dan i posle ga ne pogledate, to zaboravite da ga pogledate, pa samim tim zaboravite što treba da uradite i kojim redom, onda je to sve zaista džaba. Znači, mora to planiranje samo i način na koji ćete sebe podsjetiti šta i kad treba da uradite, da vam to postanu navika i rutina. Jedna od dnevnih navika i dnevnih rutina. Nekada kad imate jako neku veliku obavezu, ona vam izlazi iz glave po ceo dan. I to nećete sigurno zaboraviti, ali ona može zato da maskira druge manje bitne stvari. I zato je bitno da, kažem, imate tu rutinu. Sad recimo, meni su ove table ovako genijalne, ja tu napišem lepo krupnim slovima neke najbitnije stvari koje treba tog dana ili u narednom periodu da se urade i uvek su mi na oku i uvek me to podsjeća na to. I onda tu nema nešto ni da se trudim. Ali opet kažem, ali ako ja provedem ceo dan napolju, radeći nešto drugo, nije tabla, ne ide ona za mnom da me podsjeća. Tako da onda nađete neki mehanizam, neki mali onako ritual, naviku, nešto što će vam ući u rutinu, da uvek se podsjećate. Da li ćete nositi mali neke plane, rokovnik sa sobom stalno pa proveravati, ili ćete sve ukucavati u mobilni telefon. Meni nešto i mobilni ne ide, ne znam zašto. Ukucavala sam te alarme i to, ali i to mi je džaba, jer recimo ja kao, podsjetit ću sebe otprilike oko 5 da mi zvoni za ne znam šta, jer ta ću biti vjerojatno u gradu, tamo i tamo, i onda naravno usput se nešto drugo desi, jer šta? Planiranje je dragoceno, planovi su bezvredni, nešto uvek iskrsne, i ono meni zvoni, a ja ono taman stigla na red u pošti, ja ga isključim i ja dok sam tu sa radnicom se ispričala šalter
kom ja zaboravila već za 5 minuta i da meni zvonio alarm i zašto mi je zvonio. Tako da ja nisam našla rešenje ni u alarmu. Možda neko ko ima baš neki jako dobar fancy telefon sa jako dobrim aplikacijama koje može da skine na njega i generalno vam je to interesantno i generalno ako mnogo čačkate telefon, onda može to da bude i tekako jako dobro rešenje za ulazak u rutinu. Dakle, mora samo planiranje da vam postane rutina, ali ne samo planiranje, nego i to da se uvek vraćate na to planiranje. Ne napravite plan i ostavite ga, nego onda da zaista pratite te svoje aktivnosti, svoje zadatke koje ste sebi zadali u toku dana. To je znači jedna od ključnih stvari i koja nas dovodi opet do toga da morate izbjegavati zamke. Zamka koju se ja, eto, sam se hvatala ranije, to znači nisam, i sad ja pustim sebe da se uhvatim u tu zamku, a to je da, eto, ne samo da mi je potrebna kao bolja organizacija vremena, meni to je interesantno. Sada meni je interesantno da ja o tome malo čitam, proučavam, da gledam neke, ne znam, ja tamo te tipove i trikove i onda kao vidim neku formu nekog planera, tako dobru, ja kad sam videla one buje, one bullet journal, ja sam se zaljubila, ko će to da ti bude planer, pa to je jedino ako stvarno imaš samo jednu obavezu u danu. To su oni onako rokovnici, ali nije to sad kao obično, ja nasretam neki nabrojim plan ili kalendar, to je ukrašeno, to je sa selotepima, sa onim ukrasenim, sa bojama, sa ne znam čim, to meni izgleda genijalno, ja bi ceo dan pravila taj planer, ja bi od jutra do mraka pravila planer, odnosno plan šta treba uraditi tog dana i onda mi ceo dan prođe u pravljenju planera, ne u rađenju tih stvari koje treba da uradim. To je nešto što je sasvim svojstveno za mene recimo i što bi se meni lako desilo da nisam pratila svoje rezultate i akcije, shvatila da to mene zapravo zabavlja. Ja u tome uživam, to je meni kao jutarnja kafa, kao nešto drugo. Nije to meni da zaista radi posao, odnosno da se ja bolje organizujem i više stvari postignem zašto sam to radila. Ne, to je meni razvano, da to meni interesantno i ne odričem se toga, ne radim to svakodnevno, ali uradim to onako sebi za dušu često, a neke potpuno drugačije i mnogo praktičnije planere teškom dušom i teškom voljom koristim da bi mi bili baš smernica i uput za dan, da ja onako po njima logički razjasnim sebi šta treba, šta ne treba, kad šta treba, kojim redom, šta su top 3 prioriteti itd. itd. Znači, jako česta zamka, naročito kod početnika da kažem, može da bude da će vam se čak svideti to planiranje i da vas može odvesti u tu stranu da vam duže treba da nešto isplanirate nego nešto da uradite, odnosno da će jedan od gutača vremena postati planiranje samo. To onda nema smisla i nema poentu, jer planiranje služi da bi imali što više vremena da ga upotrebite korisno, racionalno i na što bolji način, ali tako da od slobodnog vremena, kreativnog ili poslovnog, sve jedno. Dakle, to je zamka u koju se upada. Da samo planiranje vam oduzima više vremena, e sad iz kojih razloga? Nekada će vas zabavljati kao mene, a nekada ćete samo time opet nesvesno i podsvesno odlagati te svoje silne obaveze u koje ste se zapleli. To je najčešće kod planiranja učenja. Meni je cimerka stalno govorila, ti više crtaš kalendare nego što spremaš ispit, ali stvarno je bilo tako, ali zašto sam ja voljela da crtam kalendare i onda ja tako pre nego što sedam da učim, ja prvo nacrtam kalendar, pa ga obojim, pa ga ukrasim. Nekada je zaista to išlo potpuno u jednu krajnost kada ja stvarno potrošim sat vremena, ono, crtajući kalendar umjesto da sam sat vremena nešto čitala i učila i to je smiješno i to je totalni paradoks i toga sam uvek bila svesna, ali neko ne bude toga svesna. Neko je ubeđen da radi dobro sam sebi, on sad kao nešto planira, konstruiše neki plan, sad ću ovo, sad ću ono, u stvari mu ode vreme u tome, jer podsvesno beži od rađenja same obaveze, odnosno učenja, prelaska na samo učenje. Dakle, potrošite više vremena na planiranje učenja nego na samo učenje, to nema smisla. To je jako klasična zamka, znači da ili vas stvarno ponese vam interesantno ili podsvesno bežite od glavne obaveze pa se udubite u planiranje previše. Dakle, treba naći, odabrati te metode koje vam pale, koje su najefikasnije, za koje ćete trošiti najmanje vremena, a vi biti najproduktivniji nakon njihove primjene. I to jednostavno morate proći kroz praksu, kroz primjenu i kroz posmatranje sami sebe da vidite kako to sve funkcioniše, da li funkcioniše za vas konkretno. Ne radi svima sve isto.
Da li nešto imaš što se tiče zamki? Da, naravno, trebate da, isto jedna od zamki, odnosno stvari za koje treba da obratite pažnju pri organizaciji i aktivnosti u toku dana, organizaciji svog vremena, je da napravite dobar balans između opuštanja, moranja, željenja, šta je hteti, šta je želeti, šta je morati. Mislim da bi bio predugačak video da sad o tome detaljno pričam i da ću jednom snimiti poseban baš za to. Ja sad ću odmah da zaokružim da ne zaboravim za to i za ono upoznavanje svog vremena. To su neke stvari koje morate sami sebe preispitivati, naročito na početku kada uđete celu tu priču planiranja, kad ni sami još ne znate i niste svesni šta vi radite zato što morate, a šta zato što želite, a šta zato što hoćete, i verujte, različite su stvari. A bitno je to da znate, zato što ako dobro to ne procenite, uplašćete se opet u još veći haos, jer ćete ispunjavati neke obaveze koje su možda manje bitne. U početku će vam se činiti da vi napredujete, da imate dobar napredak, progres, kao radite više stvari, postižete u toku dana, a na kraju nedelje ili meseca ili godine shvatit ćete da ste uradili gomilu nekih manje bitnih stvari ili koje vas nisu dovele tamo gde ste želeli ili gde ste mogli biti, a neke krupne su i ključne izostale. Znači, krupna stvar ne mora da znači da je radite mesec dana bez prestanka, nego može biti posao od sat vremena, ali ključan za nešto u vašem životu. I prosto, generalno, kad pravite plan u toku dana, da malo vodite računa, da ne budete prestrogi prema sebi, da ono sad kao sad ja ću da budem planer, master planer, sad ću ja da organizujem sebi dan, ono super, i sad zato što ću ja da organizujem dan po ovim silnim metodama koje sam pročitao, čuo i tako dalje, ja ću sad sebi da stavim na to-do listu ono 50 stvari da uradim. Nemojte 50 stvari, znači nećete ih uraditi, samo ćete se nervirati posle. Znači, opet posmatranjem sebe, svoje brzine rada, svoje rutine i tako dalje, toga šta vam odgovara, šta ne, shvatit ćete, ne odmah na početku, ali vrlo brzo, koliko vi zaista možete u toku dana da uradite i tako postaviti sebi neke realne ciljeve, i realne to-do liste ili već planove ili kako god to pravite. Tako da taj balans između vremena koje ćete dati sebi da se opustite i da radite nešto što volite i želite i između onog što morate u toku tog dana da uradite, pronalaženje tog balansa, to vam ne može niko magično otkriti ovako u videu, mogla bih kad bih vas znala lično, znala sve vaše obaveze, vašu rutinu, vaše navike, vaš karakter, pa se ispričam jedno 15 sati o tome pa bi vam možda još i pomogla. Ovako ne, to svako mora da pronađe kod sebe i da uhvatite taj balans, znači organizacija vremena i sve te metode i trikovi koji tome služe, služe da se vi bolje organizujete. Zašto? Da više uradite u toku dana bez stresa i opterećenja. To je valjda poenta svega. Da imate na kraju vremena za sebe, za svoje želje, za svoje male radosti, veselja, opuštanja, da osjećate radost u samoj toj produktivnosti koju ste učinili, da imate vremena da izađete, da se družite s ljudima, budete s porodicom. To je valjda poenta svega. A ne sad kao ja ću sad naučiti metode boljeg organizovanja da bih se s ovih mojih 20 obaveza zatrpao još 50 i onda opet vas niko ne vidi, ne čuje ceo dan, vi ste opet po stresu, ne spavate, ne jedete, poludite načisto. Znači, ne služi tome dobra organizacija vremena. Morate hvatati balans, nećete živi ostati. Tako da te zamke probajte da izbegnete, odnosno da se ne ulovite u njih, i kažem, probat ćemo poseban video jeli o tome. I poslednja stvar, jako, jako bitna, to nije znači po nekom hronološkom redu, niti po vrednosnom redu pravljeno, su prioriteti. Ključna stvar u dobroj organizaciji su ti prioriteti, to gde god budete gledali, čitali nešto o dobrom organizovanju vremena, planiranju, postavljanju ciljeva, svuda će vam neko istaći prioritete. Prioriteti su znači šta je vama važno. Šta je vama najvažnije, šta je najbitnije, šta je najhitnije. Sa prioriteti mogu da se, to je zeznuto kod prioriteta, što i o tome treba jedan ceo video da se napravi. Evo, zakružit ću i to. Zaista, nešto što i vi sami sasvim realno shvatate da je važno, da je ključno, ne važno, ključno u dobrom organizovanju i planiranju, i to će vam svuda i pisati i svi će vam to reći,
Ali kako da ih odredite? Kako da ih odredite? Po čemu se prave? Da li po hitnosti, da li po bitnosti, da li po ličnim željama, vrednostima? E, to je već opet jedna caka, nešto što može biti potencijalna zamka u koju se ulovite ako previše srcem birate prioritete, a opet ako previše ih strogo birate po nekim ne znam kakvim standardima, važnostima ili ono što okolina nameće, onda ćete tu sebe potpuno izgubiti i opet upasti u taj haos. Tako da to je jedan od tih balansa koji isto morate hvatati, ali da odredite prioritete, to je nešto, znači po kom sistemu, to je drugo, to opet zavisi od ličnosti do ličnosti, jer nemaju svi iste sisteme vrednosti, isto shvatanje, iste poglede i to je sve ok i o tome možemo posebno da pričamo, ali je bitno da ih odredite. Zato što onda će vam jasno iskočiti šta je neka vodilja u vašem danu. Ono što sam zapravo u cijeloj ovoj priči ovde u ovim ključnim stvarima, opet kažem da ne dužim previše, ali o prioritetima samo još rekla, pošto za njih može, kažem, ceo jedan video, je to da vama će recimo nedeljni prioritet diktirati dnevni, mesečni će diktirati dnevni i nedeljni, godišnji prioriteti diktirat će i dnevni i nedeljni i mesečni, razumete? Isto tako životni prioritet može da vam diktira svaki jedan dan. I morate isto malo razmišljati o tome, znači ne prioriteti u smislu sudopera je puna sudova, pa znači to je jedan od, to je dnevni prioritet. Ali ako ga i preskočite, neće vam, nećete biti manje student, manje majka, manje ne znam šta. Ako imate dete recimo, ja pretpostavljam da je onda to vama životni prioritet. Što znači da možete napraviti 1000 planova, dnevnih i nedeljnih, ako nešto iskrsne vašem detetu, da treba negde da se odvede, nešto da se uradi, šta god, sve drugo nestaje i to je broj jedan. Ali to su one baš jake stvari koje su vama urođene i to je normalno. Ili ste, mislim, prosto ćerka, brat, sestra, momak, devojka. Najjače su nam povezanosti sa drugim ljudima i to je nešto što kad iskoči neka potreba momentalna, sve drugo se gubi, briše i tako dalje. E, negde paralelu napravite sa tim, pa tako probajte da odredite šta su vaši neki prioriteti recimo za ovu godinu, da li da date uslov u junu, u septembru, da li da očistite, da li da ne znam šta, položite vozački paralelno sa nekim neto školovanjem ili da radite, školujete se isto vreme, šta vam je neki, da dostignete neki određeni cilj, da postignete neki određeni uspeh, šta vam je neki na godišnjem nivou prioritet, pa po njemu ravnajte i prioritete na mesečnom, nedeljnom i dnevnom. I onda, vi naravno ne morate svakog dana uraditi nešto po pitanju tog vašeg godišnjeg prioriteta, recimo, da date uslov u junu, ali kada pravite plan, uvek neka vam i to bude u glavi i onda ako vi sad, recimo, nemate ove nedelje ili ovog meseca neki jako obiman i strašan ispit da spremate, vi možete ugurati onda prosto tu, u celu tu vašu priču, u planove, možda neki drugi, delić nekog drugog, nešto što, ili neku totalno drugu aktivnost nevezanu za faks koju ćete tamo skinuti iz dnevnog reda da kad dođe gužva s ispitima tamo negde u junu, da onda ćete lakše moći da postignete te stvari. E tome služe prioriteti i njih kada sebi definišete jasno, onda prosto obaveze same po sebi se slažu, tim, same sebi daju prosto red i značenje u vašem danu i u vašoj nedelji i onda već po inerciji znate šta ćete pre uraditi, a šta posle i tako dalje. Tako da evo, da ne bi opet sad i ovo bio, ja ne znam, ja pratim neke ljude na YouTube-u koji nemaju veze ni sa ovim učenjima, ni sa čim, ni sa organizacijom, nego nešto sasvim drugo, ali tako neka gledam, u 15 minuta kažu čitavu životnu filozofiju, a ja ne mogu za 30 minuta jedno planiranje da objasnim. Ali volim da dam što više primjera, da 1000 puta jednu rečenicu kažem na 1000 različitih načina, jer verujem da će tako lakše vam ući u glavu, lakše kliknuti, lakše ćete razumeti i slično. Dakle, to su bili ključevi dobre organizacije, da treba da primenjujete, odnosno testirate sve ono što vidite, čujete, da biste opet došli do toga šta godi vama, šta ne godi, da steknete navike i rutine samog planiranja, da se ne lovite u zamke, da vam na kraju planiranje
odvuče više vremena nego što vam donese, ili da vam donese više stresa nego što vam donese radost, jer to nije poenta planiranja. I naravno, prvo i pre svega, vi uvek morate znati svoje prioritete. Ako ih ne znate, mnogi ih ne znaju, nisu nikad o njima ni razmišljali, gledajte da makar na dnevnom nivou kada planirate, da probate u tom danu da odredite prioriteti, da prosto stalno o njima razmišljate, nek vam budu na pameti, pa ćete raščivijati, već nekako naći ćete, iskočit će vam negde po putu šta su vaši prioriteti i šta je ono što je vama najvažnije. A posebni video o prioritetima, o zamkama, o upoznavanju svog vremena, to je ono što sledi i neke još druge stvari po pitanju organizacije vremena. Za sve one koje mrzi da gledaju ceo ovaj video, imaće tako kraći segment, jel tako? Ništa, dragi moji, pozdravljam vas, pišite pitanja, pretplatite se na kanal, ako hoćete da vam iskaču one notifikacije kada je neki novi video tu. Nećemo, mislim, sada ćemo malo da se posvetimo ovoj organizaciji vremena, nećemo zaboraviti učenje, stiže već odmah novi video o učenju i danas o definicijama i pišite, mi znači možete na Facebook, možete na Instagram, Gorana Biberhausen na oba, a možete ovde u komentarima, ali tako ispod, mada više volite privatne poruke, kako sam primetila. Pozdravljam vas još jednom i vidimo se u narednom videu.